Uz knjigu je uvek prijatnije i zato su u Staropazovačkoj biblioteci u saradnji sa Domom zdravlja pokrenuli akciju Odnesi, donesi kako bi pacijentima skratili i ulepšali vreme čekanja koji pri tome mogu nešto i da nauče. Dok čekaju kod lekara, građani mogu da prelistaju naslove ukoliko hoće da ponesu knjigu kući, a kada je pročitaju da je vrate ili čak donesu i neku drugu. Sviđa mi se mnogo, baš sam sad pohvalila čija je to bila ideja, pametno. I odmah sam jednu izabrala, knjigu poneću kući, pa imam i ja koje sam već pročitala više puta, pa ću doneti. Ja baš i ne volim dolaziti ovamo, već mi je buka. A inače, pametno je to. Prvi put vidim to, sad sam došla i videla i malo prelistala. Nije loše. Pa meni deluje dobro, zato što se od prilike uvijek dosta čeka, pa onda da se uštedi bolje vreme i nekako da se nauči nešto. Inicijativu Ljiljane Sekimić, direktorke biblioteke Dositej Obradović, odmah je prihvatila doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Bibliotečki kutak se za sada nalazi u čekaonici opšte prakse, dečijeg odeljenja i stomatologije u Staroj Pazovi, na pedijatriji u Novoj Pazovi i u Starim Banovcima, a uskoro će biti u svim mestima opštine. Mi u biblioteci se uvijek trudimo da napredimo naše bibliotečke usluge. Jedna od najlakših ideja je ona koja je neko mnogo, a može mnogo da znači, je bila ova da mi našim korisnicima naših usluga, to je čitaocima i sugrađenima, izađemo malo i u susret, da ne čekamo da uvek dolaze kod nas, obzirom na ove velike vrućine, nego da im ponudimo na određenim mestima da mogu da uzmu da čitaju, što je nama i cilj, da se što više knjiga čita i da što više ljudi čita i tako dalje. Ukoliko samo jedan čitalac nešto nađe neku inspiraciju ili za svoj posao ili za terapiju ili za zabavu, nama će biti puno srce, jer smo tom jednom pomogli da zadovolje neku svoju potrebu za koju nije ni znao da je ima ili način na koji će da je zadovolje. Čitanje pomaže razvoju i očuvanju psihičkog zdravlja. Znamo prosto koliko je to važno za razvoj mladog mozga i svih tih vitalnih funkcija, jer veoma je važno, kako je važno vežbati, tako je važno i raditi na razvoju mozga. Pored znači dece, kao što je direktorka i rekla, to omogućeno i našim starijim sugrađanima, i zaista negdje je i to period kada, što se tiče i samih moždanih vijuga i prosto mogućnosti da ne dođe do demencije, odnosno da se uspori demencija, izuzetne važnosti čitati. U realizaciji, prvenstveno pri prenošenju polica, pomogli su radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća. Na ovaj način umreženo je nekoliko institucija i firmi uz već poznatu saradnju sa javnim komunalnim preduzećem Vodovod i kanalizacija na bibliotečkom kutku na pazovačkim bazenima. Cilj je da se knjiga približi građanima, jer ona je jedan od najboljih čovjekovih prijatelja.